Znate, u zadnje vreme radim na drugoj sezoni, opravimo studio, sređujemo za snimanje i tako dalje. Mada neki od vas mi šalju tako neke linkove, pogledaj ovo, bilo bi dobro da uradiš tu i tu igru, što je super. Mada dobio sam neke linkove gde prosto Mario postaje čudan. Ne znam zašto, ali prosto ne... Naprimer, sad je nedavno bilo za Luigija, koji se pojavio u Super Mario 64. Sad, urbana legenda kaže sledeće. Kad odete do određene statue u igri, pogledajte natpis koji piše na njemu, tu piše L is real 2401. Što su ljudi skontali da L stoji za Luigija i znači da je Luigi pravi. Ali dugo su ljudi se raspravljali oko toga šta znači 2401. Čak je neko i poslao pismo u Nintendo da pita jel to ima neko značenje. I naravno ovi iz Nintendo su rekli ko to neko ubacio čisto iz jebanci, kao to je to. Međutim, 24 godine, tačno 24 godine i 1 mesec nakon što je izašao Super Mario 64, pojavila se slika koja dokazuje da je Luigi stvarno trebao da bude u igri. Mislim, ajde okej, istini za volju, gomilu ljudi je radilo na tome, gomilu ljudi su pokušavali izvuku sve te informacije iz same igre, našli su zvukove za Luigija, našli su teksture, našli su 3D model, i što znači da je istina to što je pisalo na toj statui. Samo, znate, postoji tu jedan problem, jedan jako ogroman problem u celoj toj priči. To je da Nintendo kad je izbacio Super Mario 64, oni su i rekli da, hteli smo da ubacimo Luigija, ali nismo mogli zbog limitacije softvera i hardvera i tako dalje. Međutim, ljudi su i nastavili i dalje da veruju, ali kad pogledate sliku sa te statue na kojoj navodno piše L is real, kad dobro pogledate, to i dalje ne piše ništa. Mislim, često ljudi zaboravljaju jednu jako bitnu stvar. Ta grafika je tako napravljena da izgleda kao da nešto piše na njoj, ali zapravo ne piše ništa, jer ta igra je bila prevođena na više jezika. Vi kad ubacite cartridge imate engleski, nemački, francuski i španski, ja mislim, ali to sad nije bitno šta imate. Uglavnom, jel da, mnogo je lakše menjati sam tekst u drugi jezik nego da menjate grafiku. To je bio jedan od razloga, to je jedna praksa koja se i dan danas vrši, što znači da ceo mit pada u vodu. Ali, generalno, ja nisam ni hteo da pričam o ovome. Nego, ima drugi link. Osoba koja mi je poslala taj link je tražila da ostane anonimna. I tražila od mene da nikad ne podelim taj link. Ali, ću ja vama da pokažem šta je na tom linku. Jako je čudno i morbidno, za razliku od ovog malo pre. Kao što možete da vidite, ovaj sajt onako malo morbidno izgleda. I ne, nije creepypasta u pitanju, ako ste na to mislili. S obzirom da je tekst na engleskom, ja ću vama da pročitam prevod. Priča kaže sledeće. Ova priča je baš jeziva. Ona sadrži drevnu egipatsku mitologiju, mnogo misterija, ubistva, černobilsku nuklearnu katastrofu i povrh svega, Super Marija. Znam da zvuči smešno, ali vam neće biti do smejanja kad vam se on noću potkrade ispod prozora, spreman da ubije celu vašu porodicu. Sad se pitate kako sve navedene stvari mogu ići zajedno i, za ime Boga, kakve veze ima egipatska mitologija sa likom iz videoigre sa kraja 20. veka? Kad sam počeo da istražujem ovu temu, nisam znao koliko je duboka ova zečija jama, tako da, molim vas, saslušajte me. Nakon što su arheolozi našli egipatske piramide, takođe su našli i grob faraona Narmera, na čijim zidovima je bila isklesana drevna legenda. Konačno, 1920. godine, legenda je prevedena i glasi ovako. Pre mnogo godina, u toku borbe za prevlast, Set je sručio kamen sa meseca, duboko na teritoriju Donjeg Egipta,
i oslobodio na zemlju zlo kakvo nikad do tad nije viđeno. 3 dana sunca nije bilo, a zver iz kamena je pustošila sve pred sobom. Uprkos tome, hrabri ratnici i šamani su uz pomoć Horusa uspeli da ukrote zver. Zarobili su je u kanopsku vazu, koja je zatim zakopana duboko u zemlju. Horus je nakon toga porazio Seta i ujedinio Egipat. Ovo je prvobitno svrstano u legende, ali ubrzo nakon toga je bio otkriven krater meteora na prostorima gde je nekad bio donji Egipat. Kružile su glasine da je kanopska vaza bila napravljena od silicijuma i da je ona bila zakopana tamo gde se danas nalazi rudnik iste rude, ali ne postoje dokazi za to. Čak je i iskop bio zaustavljen, ali arheolozi nisu uspeli da nađu ništa. Postoji teorija da je ta vaza iskopana s ostalom rudom i rasprodata širom sveta. S obzirom da su primarni kupci silicijuma elektronske firme, mnogi ljudi su bili svedoci čudnih anomalija širom sveta, počevši od spontanih zapaljenja električnih uređaja, iako nisu bili u struji, pa sve do ukletih fenova, usisivača televizora i tako dalje. Neki veruju da je esencija zveri, šta god ona bila, prisutna u raznim kućnim aparatima širom sveta. A sad najbizarniji deo cele priče. 1992. nakon pada Sovjetskog saveza, Dendy, tajvanska kopija Famicoma, što je bila japanska verzija NES-a, je bila popularna na ruskom tržištu i bila je najprodavanija konzola tog vremena na prostorima bivšeg SSSR-a. 1994. godine mali dečak iz sela Radinka, koja je udaljena nekih 33 km od Černobila, jedva izvan zabranjene zone, je dobio svoj Dendy sa igrom Super Mario za svoj 10. rođendan. Nakon nekoliko nedelja, cela njegova porodica je nađena mrtva. Najverovatnije ih je ubio Mario. Ukrajinska policija je izvršila istragu, ali ubica nikad nije nađen. Neko od njegove rodbine je prodao Cartridge i u narednom periodu je nekoliko desetina porodica stradalo na sličan način širom Ukrajine i Rumunije, sve dok Cartridge nije nestao bez traga, negde u jugoistočnoj Evropi. Spekuliše se da je dobar deo esencije zveri, koja je bilo zarobljena u kanopskoj vazi, nekako dospelo u taj Cartridge i da je radijacija iz Černobila nekako osnažila tu zver, koja sad može da se manifestuje u našem svetu. Čekaj, ovo je trebalo bude duh ili... Ok, čitamo dalje, nije bitno. Neki tvrde da je zver i dalje prisiljena da bude blizu svog zatvora. I kad se pojavi, možete čuti njegovo jezivo teško disanje, kao neku vrstu šuma distorzije. Skoro kao da je radioaktivno. Ova zver, šta god da je, možda nije jaka kao što je bila u drevnom Egiptu, ali svakako može u svakom momentu napasti nevinu žrtvu. Glasine kruže da, ako uništite njegov zatvor, uništili ste i zver. I ako je to tačno, jedini način da ubijete Marija je da potopite Cartridge hidrovodoničnom kiselinom. Nadajmo se da je to neko već i učinio. Znate, ja stvarno ne znam šta ja mislim o ovom. Iskreno se nadam da je to neko imao slobodnog vremena i da je izmislio, ali ne znam, nekako previše deluje realno da bi to moglo da se desi, ali ja ću reći da ipak nije, da to nije prava stvar i malo je, znaš, sa Egipta skačemo u Rusiju, pa Černobil, pa dolazimo, malo je to, nisam baš siguran, sad kad malo bolje razmislim. Što se to čuje?